Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene opet u moju kuhinu. Danas pravimo jedan stari kolač, jedan jednostavan kolač, a meni to tako što god lep kolač, da prosto ne znam šta je dosta. Ali lako je i može isto da bude posno, ako umjesto običnog margarina ili maslaca stavite neki posan, znači može i za ove posne dane, može i za svaki dan, može i za svečano. A opet, na neki način je zdravo. Ja znam ima malo više šećera, ali su to male štanglice, pa onda ni ne primetite da ima toliko šećera. Mi to zovemo veća štangla. E sad čujem, neki zovu figaro, neki zovu grilijaš. Po meni, ono što ja znam je grilijaš kad se ušpinuje šećer i u to se stave orasi i onda se to oladi. Pa kad bude ta tabla, onda se to isecka, izmrvi i to se dodaje u turte i kolače. To je po meni grilješ. Ali aj dobro, sad može tako svako, ako nekako da se zove, bitno da je lipo, jel tako? Ja zovem bećar štangle i sad pravimo bećar štangle. I baš nas briga, ili smo tako mućnost. Šta nam treba? Treba nam 400 grama šećera koji špinujemo za karamelu. Treba nam 300-350 grama, koliko imate plus minus, jel? Oraja. Ja oraja ne seckam, orase, pardon. Zato što oni posle kad isečete jeste da se malo teže razmažu. Ako hoćete onako i samo malo izdrobite, da možete lakše da ih da raširite tu smesu. Ja to ostavim tako, pa šta vam bude. U to treba još 200 grama oraha, bože, 200 grama šećera, nešto sam sve na orase. Bi malo još, pa će faliti od 300 grama opet. I treba nam 4 jaja, toga 2 cila, 2 žumanceta i treba će nam 1 puter margarin ili šta već koristite. I naravno oblatne, ali samo 2 kore će vam trebati. Idemo da se bacimo odmah na špinovanje, znači ovi 400 grama šećera. Uzmite propisnu šerpu, nemojte da zabrljate, ko što ja ovdje stavim malu šerpu pa mi se kipi preko. Uzmite lijepo jednu veću šerpu, jer ima toga kad se to sve doda, treba će. Kako špinujemo šećer? Stavimo ga u šerpu i uključimo na polako. Znači, ako imate, šta ja znam, ja imam ovdje 10, ja stavim na 5. Znači, negdje na pola vatre, može i manje. Čisto da on polako počne da se topi. Dok se šećer polako topi, ovdje sad stavimo 200 grama šećera, 2 cila jaja, i 2 žumanceta. Neće da se odvoji. I to polako ćemo izmiješati mikserom. Znači, nema nikakve velike filozofije. Sad ovo lijepo umutimo penasto s mikserom. Evo ga, izmućkala sam ga. Ovako lijepo krajamo sto penasto. Uštedila sam vam ta drkanja miksera da ne slušate. To spremimo i ovaj naš margarin ili puter, ko šta voli, nek izvoli, ćemo iseći na kockice da nam bude lakše posle da mišamo tamo onoj šerpi. Onako, bilo kako, samo da malo ga usitnimo, je li tako? Ja ću na kockice. Tako, i sad idemo na naš šećer, pazite da vam ne zagori. Polako mešamo i ovako kad već počne malo da se, što bi ja rekla, znoji, onda možete pojačati vatru. Za to vrijeme ste, znači, izmutili sve živo i sad možete da pripremite. Ono što će vam prvo trebati je ovaj margarin puter, posle toga će nam trebati ova naša smesa što smo ubućkali i orasi. Kažem, da bi vam bilo lakše, malo i samo ugnjavite. I sad mešamo ovo dok se napravi karamela. Pazite, karamela je jako, jako, jako vruće i kad se zalepi, ne možete skinuti s kože dok vas ne isprži onako propisno. Znači, jako pažljivo s ovim. Kad počne da se topi, uvijek ovako fino mešajte
da vam se ne naprave one bumbunice i sad još možete da razbijete te grudvice. Znači da budu, da ne bude onih velikih džumba. Jer posle one se malo teže tope, da bi vam se sve istovremeno otkravile, jel, da bi se istopile, ušpinovale. Sad kad su se bumbunice otopile, nemojte preterivati sa karamelom, jer ako prepržite šećer, on zna da gurči. Sad dodajemo ovaj naš margarin ili puter. I to će sad malo onako da pršti, neće da prska, samo će da vas plaši. I ova smesa će vam izgledati onako kao da je žvaka. Ali ništa, ne brinite, sve će to biti u redu. Sad lijepo otopimo to. I mislit ćete, ju napako, pa šta je sad ovo? Šta se ovde meni desilo? Ali sve je to dobro i to tako treba. Samo otopimo sve do kraja i dodajemo orasa. Sad kad se margarin otopio, vidite, ono sve brčka, idu orasi. I to sad dobro izmiješamo. Sad to već onako ne izgleda strašno kao što je izgledalo u početku. I ide ova naša smesa što smo ubućkali mikserom, znači jaja i još malo šećera. E sad možete vi tu da stavite i vanil šećera, ko voli, mada ono samo po sebi ta karamela je toliko aromatična da nema neke velike potrebe za to. Ali znamo da volimo vanilin šećer pa ga stavljamo svuda. Znači, odvolje vam. Probajte ovako, ako vam se svidi, onda je to to. Ako vam se ne svidi, onda eksperimentišite po vašem. I sad ovo treba jedno 5 minuta skuvati da se ta smesa sjedini zajedno. Da se ta belanca i žumanca skuvaju. Znači, mešajte jedno 5 minuta. Nažalost, za ovo svetlo, ja stalno pokušam da vam pokažem da li je bolje sa svetlom ili bez svetla. Ne, ja sam tu neku profesionalnu opremu pa da mogu da vam lijepo onako baš snijem. Možda ću jedan dan imati. Kad budem imala 100.000 pratilaca, eto onda ću da opremim moj studio. Da možete lijepo da vidite. Do sad moramo ovako, pomoću štapa i kanapa. Znači, mišamo jedno 5 minuta dok se dobro nakuva, kad pašno onako da brčka. I sad kad je gotovo, jednostavno spremimo jednu oblaku za dole. Jel? Još kad je malo spustimo ovo. Ovdje malo na krpu. Kad je kuvano, kako ćemo znati? Kad nema više onih džumbi, kad vam na šerpi ništa ne zapinje ono šećera, onda je kuvano. I sad tu lijepo polako prebacimo na ovu jednu oblaku dole. To će malo da vam curi, da vam kažem. Tako da polako. Dobro je bilo malo sačekat da sproladi. Ko možda čeka, jel? Neki ne mogu, neki mogu. I lijepo raspodelimo to po oblatni. Nisam našla još neku tacnu u kojoj je tačno pašao oblatne. Ja mislim, to kog bude napravio, da će napraviti bum. Znači, dimenzije oblatne da budu, da onako samo spustite, znači. I da je toliko duboka da može lijepo da... Sam ja tu sa dve strane izravnala, a ovo ćemo ovako. Malo da vratimo dok koliko ide, koliko ne ide, ono će isto da iscuri. I sad ovu drugu. Ja stavljam ovu krupnu stranu nadole, da mi budu iste. I šta treba sad? Sad nam treba jedna daska, onako malo veća, da pokrijemo to. I možete staviti nešto od gore, ja ne stavim, onda mi puno fila iscuri. Znači, za početak ovako stavim samo jednu dasku. A vi ako hoćete staviti kilu šećera ili nečeg od gore, i pustimo da se lijepo ohladi. Dragi moji, rezultat je ovo. Šta se desilo? Juče se to lijepo ohladilo, ja tamo da vam snimim da vidite presek i tu. I najdu gosti. I sad kako da ja ne ponudim?
Tako da po rezultatu možete vidjeti da su bili baš zadovoljni. Ali ostalo je eto malo, pa ću vam ja pokazati kako, vidite kako se to lijepo zateglo. Kako izgleda u priseku. U priseku izgleda ovako. Šta ga lijepo, šta ga divno. Sad ćemo kockice da sečemo, u stvari ja tu sečem štanglice. I vidite, ako ste se bojali u početku da ono curi, da je mekano, ono se zategne, ta karamela se skroz ovako fino zategne i nemate nikakve problema s njom. Jeste da neki na internetu kažu kad prave, oni to našminkaju lijepo da vam izgleda, da bude to sve onako, da ništa ne curi, da ništa se ne brlja. Ali vi to sami kad kući počnete da pravite, ono, ako ne ukuvate dobro, ono krene na sve strane, jel? Ali ništa se ne skire, to okolo što ostalo, to možete možda i da pojedete ovako. A ovo, sutra dan je rešeno. A za ovom treba jedan jako oštar nož i onda možete ovako lijepe štanglice da sečete. Sad ću vam pokazati kako izgledaju lijepe štanglice. Ovako. Kako izgleda ucelo. Kažemo, nemojte da se sekirate, to se posla sve. I evo, zašto ja ne sečem orase? Zato što onda ovako lijepo se vide. Samo treba oštar nož da možete da ih presečete. I onda to tako izgleda. Nije mi onako smuljano, nego ima ovako lijepo da se vidi po koji oras. Da li je sad ovdje potrebna neka degustacija? Naravno da jeste. Najlepši kolač mog djetinjstva. Meni su svi najlepši, jel da? Koji i vama. Ali toliko jednostavno sa osnovnim namirnicama. I orasi su dobri. Za svašta nešto. Da ne nabrajamo. Toliko od sad. Toliko za sad sam htjela kažem od mene. Pa se vidimo sljedeći put u nekom drugom videu. Možda neko kuvanje, možda neki vlogić, možda neko... Svašta nešto, ne znam ja. Imam svašta da vam snimam. Evo ja ću redom da vam snimam, pa vi birajte što ćete da gledate. Uglavnom, tu sam sa vama, uz vas i za vas. I puno vas volim i pozdravljam. Pa se vidimo sljedeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.